Kao što je to bila situacija i ranijih godina, i ove godine dosta je nesuglasica i problema prilikom otkupa šećerne repe. Predstavnici Nacionalne asocijacije poljoprivrednika Srbije prvi su se oglasili po ovom pitanju. A o čemu se sve radi, čime su oni nezadovoljni, saznaćete nešto više u narednom prilogu. Otkup šećerne repe ne ide nikako ove godine. Repa je super rodila. Otkup je taj koji koči. Nečistoće se kreću, znači, od do 55% nečistoće. Digestije 12,5-7 do 13. Tako da od jednog kamiona šećerne repe što ode u šećeranu za naplatu nam ostaje 30%. Znači, ajde, ako možemo da kažemo, kamiona. Od vrednosti repe od 100.000 dinara ostane negde možda oko 30.000 dinara za proizvođače. Da. Od tih 30.000 mi treba da snosimo troškove vađenja, troškove proizvodnje te repe. I ovako, kakva je sad vaša situacija? Sigurno da ste nezadovoljni, jel imaju razumevanja šećerane za to? Pa nemaju nikakve razumevanje, u ovom slučaju je Kelenik Sugar, taj koji kupuje od nas šećer, to je šajkaška žabalj. Nisu se oglašavali još povodom tog slučaja. Nije ni ministarstvo ne reaguje na takve stvari, jer treba tu ipak neko nezavisan da vidi da je ovo stvarno pljačka seljaka koji, znači, ako je sad rodilo, treba da se otme sve. Pa ovako je, možete nekako, jeste porazgovarali, evo Jovice, jeste imali neke susrete sa šećeranama, šta oni kažu, kakav je njihov stav prema ovoj temi? Za razliku od njih u Južnom Banatu, znači, ima se ugovor sa Sunokom, mi smo malo oštrije reagovali i generalni direktor i zamenik generalnog direktora zvali su nas na razgovore i bilo su obećanje da će biti sva repa iznesena sa njiva, da neće ostati ništa, da nema potrebe za bojaznost kod poljoprivrednih proizvođača. I da niče repa neće stojati duže od 2 nedelje, to je 14 dana na njivi. I rekli su da će preispitati i pogledati analize te digestije i tih nečistoća. Evo, tu je i vaš kolega, drugar iz Pazove, stare Pazove. Pa kakva je situacija u Pazovi što se tiče otkupa šećerne repe? Situacija kao i svugde po celoj Vojvodini. Znači, nezadovoljstvo je veliko među ljudima, baš prevashodno zbog tih rokova što se ne odvozi to na vreme, jer mi svi znamo da sada ušli smo u taj jesenji period, gde su izražene košave, gde je još dnevna temperatura u nekoj većoj, kako kažem, veća nego što bi trebala da bude prosečna i mi svakodnevno gubimo to. Sada koliko je to tačno ne možemo da kažemo, ali ta kalira, svakog dana kalira repa. Mogu da kažem da je jako veliki revolt izražen među ljudima i da će možda neke nepopularne mere morati da zažive, jer očigledno da u ovoj zemlji Srbiji bez toga izgleda ne možeš da postigneš neki rezultat. E sad, da li ste razmišljali i da li ste predlagali da se recimo napravi jedna referentna laboratorija koja bi uzimala uzorak i da to onda i neki način ipak bude objektivnije, da ne budu tako veliki procenat nečistoća, a tako mala digestija? Slušajte ovako, znači ta problematika je bila davnih dana i daleke 2009. godine sa tim šećeranama i tad je dat predlogi i prema ministarstvu i uopšte da se to nešto napravi. Međutim, evo, opet naglašavam, od te 2005. znači sad i kraj 2014. niko nije to pokrenuo, to pitanje da to zaživi i da mi imamo neki oslonac. Evo, moram da vas pitam, da li onda imate utisak da šećerane na ovaj način samo na papir, na olovku, procenjujući sadržaj nečistoće i sadržaj digestije, uzimaju, možda oslovno kažemo, milione evra, zarađuju faktički iz vaših džepova? Pa jeste, 100% ste u pravu sa time, sa tom konstatacijom. Isto tako hoću da naglasim i tu situaciju da su mi smo da te ugovore kad su potpisivali i ove godine i prethodnih godina. Znači, mi smo ih potpisivali pa smo ih potpisivali. Znači, ispoštovali smo sve što se od nas tražilo i što se tiče proizvodnje i plasmana. A oni kad su, primjer radi, kad je dolazilo do skoka šećera na svetskim berzama i kad su izvozili, profitirali samo na tome, na toj razlici, nikad nisu taj deo kolača podelili sa nama, a sada ovo što je trebalo nama da pripadne faktički ovaj rod ove godine, oni su izmislili ove aneks ugovore i smanjili nam cenu proizvodnje.
Zašto je šećerna repa jeftinija u Evropskoj uniji nego kod nas? Jel imate odgovor na to? Pa u Evropskoj uniji normalno da to svi znaju. Znači u Evropskoj uniji imaju subvencije 700-800 evra po hektaru za šećernu repu i za ostalo, znači industrijsko bilje. Mi smo ušli prošle godine u problem opet sa prerađivačima industrijskog bilja, sa prerađivačima suncokreta ove godine, sa prerađivačima šećerne repe baš zbog tih subvencija. Znači mi moramo da imamo veće subvencije za proizvodnju industrijskog bilja. Pa jeste razgovarali sa nekim u Ministarstvu poljoprivrede i da li oni dele vaše mišljenje, obzirom da se sad najavljuje i da treba poljoprivrednici da budu srećni što subvencije uopšte neće se menjati, neće se ukinuti i ovo malo što je bilo? Da, pa u suštini u Ministarstvu poljoprivrede nismo imali tu čast da nas udovolji, da nas primi mi ministarka, pošto ministarka je razgovarala sa predstavnicima nekih asocijacija koji verovatno na samom ministarstvu odgovaraju ili se meni čini ni da je tako. Ja bih voleo Leo da nije tako, pošto mi sami znaju svi koji mi smo pravi poljoprivredni proizvođači, znači koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, koji nemaju vremena da se bave drugim stvarima, politikom ili sličnim stvarima. Pa ministarka neka i dalje udovoljava i neka razgovara sa ljudima koji ne proizvode, a sa proizvođačima izgleda da ostajemo na cedilu i da trebamo da razgovaramo sami sa sobom ili sami da se borimo sa velikim kompanijama.